Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naša današnja gošća je gospođa Svetlana Bojković, doajen našeg glumišta. Poštovanje, gospođo Bojković, i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, da vas pitam na početku, već mnogi ljudi kažu ovaj RTS nam stalno pušta neke reprize i tako dalje. Međutim, te neke serije koje sada gledamo stvarno nas vraćaju neko lepše vreme, kada je zaista bio bolji život, kao što se sada, evo, emituje upravo ovih dana na RTS-u. Kakav je utisak, dakle, vama? Je li tada bio bolji život nego danas? O, bio je, naravno da je bio. Bio je zato što mi tada još uvek nismo slutili šta sve može da nas snađe. Još uvek je postojala Jugoslavija i mi smo svi verovali u stabilnost te zemlje. Nije nam padalo na pamet da će se raspasti. I do duše se potrefilo da je sa završetkom poslednje epizode u emitovanju. Da, decembra 1991. Ne, nije, to je bio juni 1991. Kad je počelo u Sloveniji, kad je se Slovenija prva odvojila. Da, da. I to je bukvalno bio, mislim, 15. juni, koliko se ja sećam, a nemoguće da sam to zaboravila. Da je isto sad, taj dan uveče emitovana je poslednja epizoda Boljeg života, a taj dan se desilo otcepljenje ove Slovenije. Da. Tad je zapravo počeo rat, raspad Jugoslavije. Tako da mi do poslednjeg trenutka nismo verovali šta će se dogoditi i mi smo to snimali od 87. godine, znači mi smo živjeli u jednom jako lepom raspoloženju, bili smo naravno mnogo mlađi, i odrasli smo u jednom vreme stabilno, mi nismo bili naučili na ovakve potrese koji su poslednjih 30 godina, koji drmaju. Da. Da, da. A kako je bila atmosfera tada, eto, kažete, vi ste, jeste li vi već snimali kada je već počelo tamo, ono, Vinkovci, Borovo selo? Ne, to već više mi smo završili, kažem, jer počelo je sa Slovenijom. Da, da. I to je bila, to se potrfilo sa poslednjom epizodom, emitovanjem poslednje epizode, ali ono sve smo snimali do ranije, razumete, unapred, da. Da, i eto, mi to kad gledamo danas, kažemo, prvo što čovek pogleda, odnosno kada vidi to, kaže sebi, prosto neverovatno kakva glumačka ekipa, svi ti ljudi, to je najbolje što smo imali, možda ikada. A imali smo i goste iz Hrvatske, imali smo Borisa Dvornika, Senku Sokolović, jeste. Milan Štrljić, doduše Milan je još uvek bio u Beogradu, Štrljić, da, bio je u Narodnom pozorištu gde i ja u to vreme. Da, eto, tako je bilo. Bio je i gospodin Radić isto glumac, jeste, Žarko, da, naš drugar, da. I kako je bilo, na primjer, eto, da pomenuli smo gospodina Štrljića, inače treba da snimamo i s njim emisiju, pa će sigurno biti to interesantno gledaocima. Da, bome. Jeste imali neki oproštaj ili tako dalje, kad je on odlazio? Ne, nismo. Mislim, nije on to pravio nikakav oproštaj, on je jednostavno otišao, da. Da, njemu je ćerka sad poznata glumica ovde, Iva Štrljić, da. Ona je ostala ovde, da. On je otišao pa je bio u Splitu, tamo je bio intendant Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu, da, to znam. I posle, ne znam, dugo ga nisam videla, videla sam ga, valjda 2013. godina bila, kada su posle svega prvi put pozvali glumce iz Beograda na 60-godišnjicu Pulskog festivala, te tu smo se ovako videli, da. A da vas pitam isto, kada je u pitanju snimanje tog Boljeg života, eto, toliki glumci i ostalo, je li to bilo naporno, kako se to snimalo, to delo je kao da je bila... Ne, to nije uopšte bilo naporno, to je bilo jako prijatno. Mi smo imali fenomenalne uslove, radili smo sem eksterijera, kojih nije bilo tako puno, ali uglavnom smo tu kuću, stan Popadića i razne druge, ovi drugi objekti su snimani po objektima, ali, a možda i u studiju, pravo da vam kažem, nisam sigurna.
Međutim, ovaj, to se lepo radilo ovaj, svaki dan, imali smo dva dana pauze, nije se mnogo naporno radilo, danas se snima po 10-12 sati, mi smo tad to onako laganica, znači u Košutnjaku, studio, veliki studio 8, tu je bio stan Popadića i ovaj, tu je bila i kantina, tu je sve bilo kostim, posebne prostorije za ovaj, naravno šminku, udobno, zagrejano, lepo i usred zime. I mi smo stizali da imamo probe u pozorištu, pošto smo dosta bili angažovani u pozorištu, da snimamo i da uveče igramo predstave. Znači ništa nije ni od čega trpelo. I ovaj, baš sam ja lično, nisam jedina koja sam neke baš velike uloge u pozorištu igrala, koje su dosta zahtevne i traže. Ja sam to sve ovaj, uspela da ostvarim uz snimanje takve jedne serije. Da. Danas je to potpuno nemoguće, jer danas je vreme se ubrzalo, danas se traži novac, reklame, drž da zaradimo što više, privatne produkcije, prodaju svoje gotove proizvode. Ovo je bio državni. Ovaj, da, državna projekat, televizija praktično. I državni projekat. Je sad ni RTS skoro da nema državnih projekata. U stvari i nema, sem kad se odluči za neku temu. Da. Da. A, inače, evo, da li zbog toga i trpi kvalitet danas, kada su u pitanju serije, filmu? Pa naravno da trpi, uglavnom trpi, ali dobro, hvala Bogu, desi se tu i tamo, desi se stvarno i kvalitetne serije, ali greota bi bilo da od tolike produkcije ne bude i nekog kvaliteta, znate. Tako da ima kvaliteta, naravno malo, ali dobro, dobro je da ga ipak ima. Da. Ono što je takođe interesantno, dakle, za sav taj period i sve ostalo, to je koliko su ljudi, što vi kažete, bili onako ležerni tada, nisu razmišljali, evo vi ste sad pomenuli te glumce iz Hrvatske, to nikog nije ni zanimalo tada ko je odakle, ne. Ko je šta i sve ostalo. Danas se faktički broje krvna zrnca svakako. da, nažalost, da. Kako vam izgleda ono što se, evo, ajde sad da se prebacimo na ovu današnju temu, pa ćemo se opet malo vratiti posle. Ovo danas, dakle, pomenuli smo da je u stvari bolji život kada je završen, bukvalno je i završen taj bolji život. U svakom smislu je završen. Da, da. Završen je i kao serija, ali završeno je i sa boljim životom. Da. Evo ovo danas što se dešava isto u Evropi, ovaj rat u Ukrajini i ostalo. Kako vam to deluje? Dakle, mi smo prošli kroz ratove i evo vidimo ljude opet koji... Ne, stvarno je to strašno. I ono što je najtragičnije, što ovaj narod, jedan, kako da kažem, ni kriv ni dužan, običan svet, razumete, koga niko ništa ne pita da li je za rat ili nije za rat, e pa ti ljudi stradaju. Tako je bilo. I kod nas, kad su nas bombardovali, kad su se igrali, sad se igraju velike sile, a jedan narod, eto tako, trpi. Da. I kad je počeo rat, eto, u Ukrajini, videli smo odmah ti oligarsi sedaju u svoje avione, koji su pored njihovih vila, imaju svoje piste i lete u beli svet, ostavljaju narod, dakle, sam da, da. Tu. Je li tako bilo i ovde isto? Jeste, kogod, ali tako je od kad je sveta i veka. Nažalost, tako je. Nažalost je tako, da. Šta mislite, hoće li se završiti ovo ludilo tamo, na tom istočnom frontu, kako neki to zovu? Pa mora se završiti. Mora. Ne, kako i kad, to mi ne znamo. Mislim, ja se baš stvarno ne razumem u to. Ali znate šta, ta strašna satanizacija koja se dešava sada u odnosu na Ruse, to je potpuno isprobana matrica, to smo mi doživjeli. Srbija je to doživjela posle raspada Jugoslavije. I to ide, verovatno ste čuli, čak dotle da su recimo zabranili ovaj profesoru da drži predavanje o Dostojevskom, znate to, znači sad ni Dostojevski se verovatno neće čitati, pazite, to ludilo. Da je recimo Ana Netrebko i čuveni dirigent ruski, nažalost sam mu zaboravila ime, su otpušteni iz Metropolitan opere. Čekajte. Zamislite dokle to ide? Zato što su Rusi. Niti ih ko pitao šta misle o ovome, niti su oni odgovorni za ovo što se dešava tamo. Eto, to ide, recimo ta satanizacija, a mi smo tu satanizaciju doživjeli i iako su oni govorili nije narod kriv, nego je Milošević kriv.
pa dobro, završi posao s Miloševićem, zašto nas bombarduješ? Razumete? Ne. Tako da to je već uhodana matrica koja se sad na svoj način ponavlja. Da, evo, čak su zabranili, ne znam, na izložbama mačaka zabranili su... Ma to, da. Pa Čajkovski koncert, koje to u Hrvatskoj je bilo, da se otkaže... Čekaj, bre, ljudi su, mislim, sumanuto. Ali može im se. Da. Evo, na primjer, ovaj njihov teniser koji sada broj jedan, Daniil Medvedev, morao je da skloni rusku zastavu sa svog profila tamo na društvenoj mreži, da kao da skloni, da se to ne vidi i tako dalje. Znači, sada su ljudi naterani da se izvinjavaju što su Rusi, da. Verovatno, kao što smo i mi prošli kroz to, što vi kažete. Da li mislite da će, da ovog puta može da pobedi ta, ajde da kažemo, istina, odnosno pravda? Za razliku od naših slučaja, gde smo mi i faktički i poraženi, i poniženi, i satanizovani, gde se tek sada otvaraju neke ovaj, ajde da kažem, Pandorine kutije za zapad. Pravo da vam kažem, ne znam. Ne znam kakav će ishod da bude. Jer pazite, ovo što se dešava kao što se i kod nas dešavalo. Mi smo samo jedan mali uzorak u odnosu na tako veliku državu kao što je Rusija. Ali ovo sada što se dešava, to stvara neku podeljenost i u samom ruskom narodu, kao što je i kod nas svojevremeno. Ja vam govorim o nama kao malom uzorku, jel? Stvorila tako da će jedni biti potpuno za zapadnu orijentaciju, a drugi neće. To stvara podelu u narodu koju smo i mi imali i imamo je do dana današnje. Što evo pokazuju sad neki dan jedne demonstracije, pa druge demonstracije, razumete? I na to se računa. Oni koji ubace tu vrstu virusa, razumete, u zemlju, na to računaju i to je sve, se odvija po planu. U smislu da će onda ovi koji su protiv, jel, koji su prozapadno orijentisani, oni će se sukobljavati sa onima koji nisu i to slabi zemlju. Eto, tako da ja ne znam rezultat toga, ali da to kao proces postoji, to postoji. Sećamo se, naravno vi znate iz vaše branše kako su Rusi prikazivani, ne znam, 80-ih godina u američkim filmovima i tako dalje. E, onda smo mi preuzeli njihovu ulogu. Pa su Srbi prikazivani u filmovima. Jeste, grozni. Kao da su teroristi ili tako nešto. Da, ali, da, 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 da. Kako vam to izgleda? Dakle, da se bukvalno u svakom filmu, ne znam, pokazio neki Srbin koji će da ode da digne u vazduh neku zgradu ili tako nešto. Pa čekajte, to, mi smo odrasli, mislim, ja sam baš ono, generacija IHH, od kad postojim, ali mislim, u detinjstvu, pa negde u pubertetu, mi smo odrasli na kaubojskim filmovima, od kojih se meni danas povraća. Zašto? A znate kad ste vi mali, kad vi gledate i imate loše momke i dobre momke. Znači, svi Indijanci su bili loši momci. Oni uvek si navio za kauboje. Pazite, za kauboje koji su došli i oterali ljude starosedeoce, što smo mi tek posle shvatili, ali i o tome se nije mnogo pisalo ni pričalo. I onda kada je svojevremeno Marlon Brando se stalno zalagao za prava Indijanaca, mi smo svi mislili, Bože, pa šta mu je, on je baš tako čudan. On je bizaran. Da. Dok posle ne sazriš i ne omaturiš, dok ne shvatiš u stvari celu priču, šta je to u Americi bilo i zašto su oni pravili baš takve filmove. Kao da je to sad njihovo, oni tu sad imaju krave i šta i njih napadaju, ko su sad ti što ih napadaju i zašto ih napadaju. A oni su u stvari starosedeoci. Tako, na primjer, Australija koja je, ona nikad nije to, ja ne znam, filmove da postoje aboriđani koji su starosedeoci. Znači, eto, to je jedna i druga. Ove države su nastale zapravo na sličan način. Australija, imate i knjige o tome, imate i filmove kako su oni jednostavno kriminalci iz Engleske u doba velike krize i gladi u Engleskoj, oni su brodovima i jedrenjacima slati tamo u pustinju, u Australiju, naseljavali postepeno i od aboriđana koje su istisnuli, oni su sada gospodari i to je to. To je ta anglosaksonska varijanta. Da, i imamo takođe tu i Novi Zeland gde su Maori isto prošli, to je ista ta priča, samo drugo pleme u pitanju, tako isto je stvorena ta država.
I kada pogledate isto to gde su saterani svi ti starosedeoci Severne Amerike, dakle u te neke rezervate da i ostalo, bukvalno ne da su građani drugog reda, nego kao da ne postoje, kao da su neki... Kao da ne postoje, da. Da. U isto vreme imamo priču o, u čitavom, da kažemo, na evropskom kontinentu, priču o, o tome da, eto, da treba da se, da treba sve to da se sredi, da treba da se prizna, ne znam, da se ovi migranti prihvate i tako dalje. Šta mislite o tome? Bukvalno ovi migranti koji su preplavili Evropu. Tamo sad. A mislite na ove prethodne iz Sirije? Da, ili, da, Sirije i ostalo. Pa čekajte, ne možete nikada da odbijete migrante, stvarno ne možete, to nije humano. Ali, ja vam kažem, oni koji planiraju ratove, a oni su planirani, u to sam 300% sigurna, oni jednostavno računaju i na taj moment velike količine izbeglica. I sve to u stvari ide ka promeni strukture stanovništva, odnosno na svoj način slabljenja sadašnjeg poretka stvari. Jer to će neminovno uticati, razumete? Tako da to je, jednostavno plan se dešava. Mislim, ostvaruje se. A oni jako na daleke staze razmišljaju. I ovo isto, dakle, ovaj sukob, ne znam, Rusi protiv Ukrajinaca, pa imamo animozitet Poljaka prema Rusima, da, pa Srba i Hrvata i tako dalje. Vidimo da je to sve slovenski svet. Da. A na zapad, dakle, germanski svet, anglosaksonski, tu nemamo takvih, kažemo, nekih problema, odnosno tih njihovih prepucavanja ima, ali na jednom nivou koji ne prelazi granice koje smo mi odavno prošli. Pa da vam nešto kažem, što se tiče Amerike, pa u krajnjoj liniji što se tiče Australije, to uopšte, samim tim što oni na tim svojim nisu starosedeoci, oni nemaju tu, kako bih to rekla, taj genetski kod pripadanja nekoj naciji. Oni to jednostavno nemaju. Od kako postoji Amerika? Koliko? 300 godina? Da, da. 300 godina, je li tako? Jest, jest. Znači, stvorena od raznog sveta, i Holanđana, i Anglosaksonaca, koji su dolazili tamo i koji su, eto, tako, osvajali, taj, bukvalno osvajali tu zemlju. Otimali. Naseljavali. I oni nemaju, jednostavno, oni, njih drži dolar, njih drži lova, njih drži... Eto, to ih drži i oni to imaju obezbeđeno i oni, jednostavno, njihov način razmišljanja je potpuno drugačiji. Evropa je stari kontinent i tu se mi veoma razlikujemo. Evropski kontinent, pa ako hoćete i ovaj u Aziji, ako govorite o Rusiji, pa ako govorite Kini, o Kini koja ima tek tradiciju onoliku i onoliku, jel? Tako da to su velike razlike u i psihičke i mentalne, ako hoćete. I onda, eto, to se tako dešava. No, vi ste imali prilike i da putujete i da vidite taj zapad i ostalo. Šta čoveka privlači tamo? Verovatno to, ne znam, lepo uređeni trgovi, parkovi i ostalo. Pa dobro, ja sam uvek najviše volila da Evropu, pravo da vam kažem. Bila sam ja i u Americi, bila sam i u Kanadi, u Australiji nisam bila, nisam želela da putujem tako daleko, a tek sada nemam potrebe. tako da bi videla neke zgrade koje možeš da vidiš i ovde i onde, i bila sam gore u Skandinaviji, po Evropi sam bila. I mene je uvek to privlačilo, da vidim prosto kako funkcioniše društvo, kakav je saobraćaj, kako se živi i tako dalje. I tamo se naravno mnogo urednije i organizovanije živelo uvek nego kod nas, da. Tako da, to je mene privlačilo da vidim. A drugo, u poslednjih godina, ne znam koliko, mi već imamo sve, možeš da kupiš sve što možeš da kupiš, ono što se tiče potrošačke robe, da kupiš u inostranstvu, možeš da kupiš i ovde. I prema tome to više nije problem kao nekada, nema ovoga, nema onoga, to ima samo u Italiji ili tako da. U Trstu. U Trstu, pa da bome, da, da, da. Na Ponte Rosu i ostalo, da. I dobro, i obuće italijanske imaš sada i ovde i tako, dobro, ima tamo veći izbor, ali ima divnih radnji, ako je do toga. Jeste imali vi neku ponudu poslovnu, ne znam, da budete u Hollywoodu, da tamo snimate i ostalo? Ne, tamo posla nisam ni imala, ali
Ali to, mislim, nisam ni imala i nisam ni želela, niti mi je išta žalo zbog toga. To me nikad ne bi, nije me nikad ni privlačilo, znate. Da. Znamo da su neki naši glumci, eto, tamo zakoračili, neki su, bilo je par ovih westerna isto snimljenih sa Gidrom, sa Pavlom Vujisićem i tako dalje, ali ovaj, bilo je, evo, na primjer, Rade Šerbedžija, on je jedan od retkih koji je uspeo tamo u Hollywoodu. Pa jeste, ali vidite, on se ipak vratio pozorištu. Jeste. Da, tako je. Šta uopšte ima u tom Hollywoodu po vama, osim novca? Evo vidimo, mnogi ti glumci da kritikuju, evo Johnny Depp koji je bio skoro ovde, pa onda ovaj Samuel Jackson i tako dalje, to su velikani Hollywooda koji govore negativno o tome, kao nekoj industriji. Pa ne samo industrija, to je i neka, opet i to spada u neki politički plan, oni koji vode svet, razumete? Zašto se prave samo takvi filmovi? Zašto ovaj uvek mora da bude happy end? Zašto moraju da budu zašećereni i tako odvratno sentimentalni u određenim svojim delovima? I prosto je jedan, nametnut je jedan šablon poslednjih godina, već koliko godina, razumete? Ono, i odmah prepoznaš Hollywood, jel? Za razliku od ozbiljnih art filmova koji... Naravno, se proizvode mnogo manje i imaju manji broj publike. Znači, oni isto na svoj način utiču da formiraju ukus publike, kao što su nekada uticali, mislim, film kod njih isto ima jednu političku funkciju. Kao što je kaubojski film odigrao svoju političku funkciju, tako sada i ova vrsta filmova po određenoj šemi hollywoodskoj se stvara. Da, vidimo da i da tu uvek, ako dolazi do neke svetske katastrofe, da uvek Amerika bude na čelu sveta koji se bori za slobodu od bilo čega, od terorista do vanzemaljaca. Tako je, da. E sad, ono što se mi pitamo, na primjer, ja sam se uvek pitao zašto mi nemamo tako neke velike filmove istorijske, bio Boj na Kosovu i tako dalje, Seobe, evo sad možemo da kažemo i Dara iz Jasenovca, da li bi trebalo po vama možda više da se fokusira naša filmska produkcija na te neke istorijske događaje i ostalo, da se to pokrije? Videli smo da Nemanjići nisu baš najbolje prošli. Nisu dobro prošli, da. Uopšte nisu dobro prošli. Ali hoću da kažem da mnogo se kasno počelo s tim, mnogo kasno, i jednostavno nije, znate, za sve je potrebno vreme. Znači, što se kaže, prvi se mačići u vodu bacaju, znate, ono, u narodu kako ima izreka, ali tako isto i sa razvojem filmske, ako hoćete, mi pre svega nemamo filmsku industriju, daleko smo mi od toga, ali sa proizvodnjom, ajde tako da kažem, filmova, sa proizvodnjom takve vrste filmova, mi imamo fenomenalnu literaturu na osnovu koje su mogli da se prave filmski scenari od naših domaćih, naravno, pisaca. I ja sam to, imam valjda 30 godina unazad govorila, zašto se ne pristupi tome? Ovako sam pričala, u društvu, razumete, nikome to nisam ja mogla, niti sam bila važna da bi me neko slušao u tom smislu. Ali to se nije dešavalo i onda se, evo, kad se počelo, pre par godina, aj sad ćemo da napravimo ovo, i onda te jednostavno ne ide, nemaš iskustvo, nisi uigran kao reditelj, kao produkcija, ako hoćete, i kao produkcija. Tako da se onda... Eto, zato ne valje. Da, imali smo i neke isto interesantne projekte, bilo ono Santa Maria de la Salute, to je nešto što je lepo urađeno, zaista prelepa serija, odnosno film, i ima tako tih interesantnih, da kažemo, što vi kažete, i dela naših umetnika gde može da se uradi odličan scenariju. Pa može, naravno, pa dobro, bilo je ono o kralju Aleksandru i Dragi Mašin. Mislim, imamo mi onoliko iz istorije što bi mogli da radimo i da ostvarujemo. I to je potrebno. Potrebno je i radi edukacije ovih mladih ljudi koji dolaze, razumete, da vide. Naša istorija je toliko bogata, nažalost, tako bogata. Da, negativnim dešavanjima, strašnim ropstvom, oslobađanjima. Tako da bi tu imalo mnogo toga da se neiscrpno da se radi. Da, da.
Da li mislite, ako pogledamo danas ko su najpopularniji glumci, da li su dostojni, da kažemo, nekih prošlih generacija, vaše generacije, generacije pre i tako dalje, kad pogledamo ovu današnju gardu? Pa da vam kažem, mi smo, što se tiče glumaca, jako talentovana nacija. To prosto, eto, tu smo talentovani. Ali i mislim da ima jako mnogo dobrih mladih glumaca. Međutim, vi sad kad meni postavljate ovo pitanje, tu su sada, moram da razdvojim jednu stvar, popularnost od kvaliteta. Postoje, kažem, jako mnogo kvalitetnih glumaca, ali nisu svi popularni. E, popularnost se sad stiče u nekakvim, kako da kažem, drugim sferama i prosto u nekakvim B produkcijama, ako hoćete da govorimo o serijama, B produkcijama koje, i ne samo B produkcijama, nego popularnost, mislim, postoje ove, kako se zovu, starlete ili već ne znam kako da ih nazovem, u Pink produkciji, u ovim, u realitima. Da, i one su popularni, one su kao neko. E, znači, popularnost je jedna priča, a kvalitet i značaj je sasvim druga priča. Tako, ako pričamo o kvalitetu, ja smatram da mi imamo kvalitetne glumce. Ali, kažem, nisu oni popularni svi koliko zaslužuju. Da, neki jesu, kojima su imali prosto više sreće, ali mnogi nisu, ali za to vreme su popularne, recimo, ovo nešto drugo, ne znam kako da ne zovem. Da li je iko smeo da vas pozove za tako nešto? Jel se usudio neko da vas zove, da kaže, ajde da zovemo Svetlanu Bojković za tako neki sadržaj? Pa ne. Zašto, bilo je, mnogi glumci koji su bili ovde su rekli da su izvali uredno, nudili su im, ne znam, kakav novac i ostalo da uđu. Ne. Mislim, bilo je nekada projekata u kojima, ali hvala Bogu ne mnogo, u kojima sam se pokajala što sam učestvovala, jer stvarno nisu bili kvalitetni, ali nisam znala unapred, na primjer, sam rekla pa neću da igram više serije gde ne znam prosto šta je napisano od početka do kraja. Da. Jer daju vam nekoliko epizoda i vi uđete u stvar, a ono posle ne znaš kako da se izvučeš. Da izađe čovjek iz toga. I to sam rešila da stvarno više ne radim. Ali hvala Bogu nije bilo mnogo toga. Ali, eto, sad znate šta, mladi ljudi, oni jednostavno su u situaciji da ne mogu, da biraju mnogo. A ima ih mnogo. Imamo sad te škole koliko hoćete, na malom prostoru, glumačke. Da. E, koliko su te škole zapravo mesta odakle mogu da izađu veliki glumci? U odnosu, na primer, na fakultet, jel? Pa mogu, ali ipak prioritet mogu, naravno u manjem broju, ali prioritet ipak ima ova državna škola, razumete, državna naša akademija. Jer imate, recimo, ovaj Andrija Kuzmanović, on je sa privatnog fakulteta, pa je ova Hana, Selimović Hana, da. Ona je isto sa nekadašnje BK. Znate, imate, ne mogu sad se setim ko sve, ali recimo odlični glumci. Tako da, ali kažem, bilo je, ja sam i ja radila jednom na toj akademiji, ALU, Akademija lepih umetnosti se zvala, u vreme kad je Andrija studirao, samo nisam vodila tu klasu. I meni je bilo jako tužno, što sam izdržala da izvedemo tu klasu, Milica Kralj i ja. I kad sam videla da mi, jednostavno ta deca, a imali smo dve, tri odlične studentkinje, žene baš, devojke, kad sam vidjela da ta deca nemaju gde da se zaposle, meni je to toliko rastužilo, da jednostavno, rekla sam, ja više ovim neću da se bavim, jer, mislim, stvarno nema smisla. A ja nisam niti upravnik pozorišta, niti sam reditelj, da mogu, Milica ih je nešto angažovala u svojim režijama, ali i ona nije negde stalno zaposlena, nego je slobodnjak, tako da onda sam ja digla ruke stvarno od toga. Da, znači to su, pa da, jer ako dođe do hiperprodukcije, onda opet to što kažete vi, onda trpi kvalitet, onda teže da se, ali
Vidimo da se dosta snima, ima dosta tih projekata, bio je i ovaj Kralj Aleksandar od Jugoslavije, pa jeste, je bilo još tih nekih... To je Šotra sve, da, da. Jeste, bilo je, da, bilo je i u Jovanki Broz isto skoro... To sam gledala, to je bilo dobro, da, da, meni se to dopalo, da. Snežana Savić mi se baš jako, da, dopalo. To je onako kombinacija dokumentarnog i igranog. Da, da, i igranog, jeste. Jest. Da li bila neka uloga koju ste možda odbili, a da se kajete u nekom projektu, ne, ili filmu, ne, seriji, ne, stvarno pozorištu? Ne. Nije mi se to desilo. Da. Kada pominjemo, eto, glumce današnje, ima dosta onih koji, čiji su roditelji isto glumci, evo, Janketić junior, jeli, je sad jedan od najpopularnijih, Marko, da, najpopularnijih glumaca i tako dalje. Vaša ćerka isto, Katarina. Da. Ivana Mihić. Vesne Čipčić, ćerka i Alač. I otac je glumac Alač, Aleksandar. Da, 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 da. Koliko je to zaista prelazno, taj talenat sa roditelja na decu, kada je u pitanju gluma? Pa znate šta, i jeste, znate, ta deca su odrasla u takvom miljeu. I nije to ništa, mislim, čudno. A drugo, samo hoću da kažem da je toj deci, mnogi misle, mislim, ljudi izvan naše branše misle da je to lako, da je deci glumaca lako da se upišu na akademiju i da postanu glumci, nego drugoj deci. A nije tako. Ta deca nose veliki teret svojih roditelja. Ukoliko su roditelji značajni, onda stalno se nameće nekakva poređenje, što je potpuno nepotrebno, ali je tako. Razumete, da, stalno, jo, da li je majka bila bolja ili je sin... To je teret za dete. To je teret, to je teret. I to nije dobro gledanje. Ti treba da gledaš jedno mlado biće kao potpuno svoje biće, bez obzira komu je majka i komu je otac, šta ono nudi, razumete? Tako da je toj deci mnogo, mnogo u stvari teže. Ivana Žigon je isto tu u toj, pa da bome, ne mogu sad se setim još razne druge dece koje su, čiji su roditelji bili glumci. Eto i vaš suprug Milo Žutić, takođe, da, kažemo, doajen pre svega srpskog pozorišta. Da, da. To su ljudi koji, ajde kažemo, koji su nas prerano napustili, koji su tako otišli, što kažu, bez pozdrava. Da. Mnogo je tih, mnogo je takvih glumaca velikih, Zoran Radmilović. Sve to bilo mlado. Da. 50, Ljuba Moljac. 1, 2, 3. Da. Da, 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 da. Jel to, evo, mnogi kažu, pa da, to je bila tako se živelo tada, bojemski i ostalo. Pa nije, ne mogu da kažem da je to. Govore, kaže, glumci, evo, kažu, kao ti glumci, kao oni, ne znam, posle predstave samo idu po kafanama i ostalo, i vode takav neki bojenski život i ostalo. A toliko ima glumaca koji, ja da kažemo, koji verovatno nisu ni okusili. Ma, naravno, ma to je, znate šta, ne verujem, ja stvarno ne verujem u to, ali sam posao naš je u stvari stresan. Bez obzira što vi taj stres ne doživljavate kao neku muku, jer ste vi prosto navikli, ali to je stalno neko, sama činjenica da vrlo često je vama povećan adrenalin, a to već više nije, kako da kažem, uobičajeno, da, i normalno. Nije normalno, da. Nije normalno, da. I onda, i to je već neki, kako da kažem, neka uzburkanost u organizmu. I onda vi kad ste pod adrenalinom, vi možete sve. Pazite, kažem, pod adrenalinom, ne pod kokainom. Da. Sad neki su to pobrkali. Neki su to, ne mislim na glumce, ne, da, mislim, da, na glumce. Da. O, ja bi to stvarno ne. Da, da. To ne, nema u našoj branši, da. Da. Da, tako da, pod adrenalinom ste vi i možete, šta ja znam, da ste slomili nogu i da igrate predstavu dok se ne ohladi ta noga, jer ste pod adrenalinom. I tako dalje, i tako dalje. Ili imate zubobolju, pa kad izađete na scenu, nemate. Ili imate glavobolju, pa kad izađete na scenu, nemate, a posle opet imate. Znači, to su neki... Tako, a onda taj adrenalin ne dešava se samo na predstavi, dešava se često i na snimanju, dešava se i u fazi dok radite ulogu, dok je tražite, vi ste stalno u nekakvom povišenom, kako da kažem, stanju svesti i emocija, ako hoćete. Tako da je verovatno to utiče
Tu se izgara u stvari. Pa, izgara se, eto tako da kažem. Ja nisam lekar da ja mogu sad da pričam dublje o tome. Da. Ali i sad, i nismo svi isti kao organizmi, naravno. Da, ali koliko puta ste imali tremu kao neko ko je toliko puta izašao na scenu? Pa imala sam u mladosti. U mladosti sam imala, ali hvala Bogu, vrlo brzo, recimo za par godina, što smatram da je vrlo brzo, je ta trema iščezla i ja sad više uopšte nemam tremu. Ali imam, pazite, imala sam onu tremu malo i nesigurnosti, međutim ja sada ne mogu da kažem da imam tremu, ali imam opet, to vam je opet neko, kako se da objasnim, rađanje, usmeravanje, i to je opet neko buđenje adrenalina, ako hoćete. Interesantno. Da. A jeste imali neke gafove zbog treme, da vam se desilo nešto? Hvala Bogu, nisam. Hvala Bogu, nisam. Pa imala sam gafove nekada. Ja nisam, inače, vrlo retko pravim ove lapsuse, ali imala sam jedno, dva, tri bisera, što bi rekli. Kad sam se najmanje nadala, da, da. Šta ste rekli? Pa recimo, sad ovo čega se sećam, pre jedno 7-8, koliko beše, 9 godina, igrali smo Šumu u Jugoslovenskom dramskom, ja sam igrala tu Spahinjecu Gurmišku i moj partner na sceni tog trenutka je bio Đoni Đuričko. I ja treba njemu da kažem, ali evo, ja sam tebi dužna 1000 rubalja. I ja na sred predstave. A potpuno, što bi rekli, ničim izazvano, kažem, ja tebi dugujem 1000, pa kao rubalja, ja kažem evara, još ovako kažem. Evara. Pazite, znači isti akcenat, ali evara. I on me pogleda ovako, i ja uradim ovako. Ne vredi da se popravljam. Ovako i pauza, publika, aplauz. Jer nisam to sad, pazite, ne možeš da sakriješ da si tako nešto rekao, to je ovako bljus. Otišla je u eto. Da, da, i samo sam se ovako uvatila za glavu, jer ja sam sedela i tako ja njemu govorim i kažem 1000 evara, au. Hvala im na tome. Ali publika... Da. Inače, pozorišna publika... A pauze, smejali su se, mislim. Pa da, oni, to je, ajde da kažemo, pozorišna publika je mnogo, da kažem, mnogo bliža glumcu nego ova televizijska. Pa da. I nekako im je to čak i simpatično i retko kažem. Pa to im je bilo baš simpatično. Isto tako nekad ta pozorišna publika, ako glumci se zasmeju na sceni. I ima to, kad se zasmete, to je zaraza i onda počinju svi da se smeju i što više ne smeš da se smeješ, ti se još više smeješ, potpuno nervno neko uzbuđenje. I vrlo dešavalo se meni u silnim predstavama koje sam igrala, da se mi zasmejemo i publika počne s nama da se smeje i da aplaudira, a sad to je zapravo, kako da objasnim, to je iskok iz predstave. Ali u jednom... opet lepom, pozitivnom raspoloženju, onda se smirimo, nastavimo da igramo. Da, to je možda, mnogi pamte i predstave i po tome. Pa jes. Kad se desi tako nešto. Pa kad je čuveni Zoki Radmilović, Bože, pa on se smejao sam na Štolskoj napravio, to je bio jedan opet tako poseban doživljaj između njega i publike u Radovanu i u Kralju i Biju. Da. Da, da. A da li bilo negde da je publika bila ispod vaših očekivanja, da se desilo, ne znam da... Jao, bilo je. Znate šta, mnogo sam mi i u pozorištima ovim našim institucionalnim nije, pa ne mogu da se setim stvarno, ali imali smo mi te male predstavice ad hoc, pa smo gostovali po Srbiji na raznim mestima i onda bivalo je ta mesta koja nisu imala, kako da kažem, razvijenu publiku. Znate, ovi mesta koje imaju amatersko pozorište, oni već imaju odnegovanu publiku. I to se vidi, to se odmah oseti. Međutim, imate tako neke zabiti gde nikad valjda nije se ni desilo ništa što liči na pozorište. Tako da... srećom, ne puno toga, ali to je porazno. To je porazno. Da, ali eto, sad kad smo se podsjetili onog boljeg života i ostalo te zemlje, znači tu je, kažu da je kao eto, u komunizmu je svako selo dobilo dom kulture, što ranije nije imalo i ostalo, jer su oni želeli da približe narodu to.
tu kulturu. Jesu, pa jesu, to je tačno. I mi smo čak i kao pozorište, recimo Jugoslovensko, u kome sam ja prvih 16 godina provela, često gostovali i tako, pazite, i po tim nekim ugodnim, gde je mogla predstava tehnički da se izvede, domovima kulture. Pa je recimo Narodno pozorište sa baletom gostovalo u Knjaževcu, jer je tamo bila velika scena, i još uvek taj njihov dom kulture postoji, i ovaj sa, čak sa rotacijom, da, 500 da. Gledalaca može. I oni sad, kako su oni uspeli da napune 500 ljudi u tom ipak malom gradiću, a, i da li su napunili ne znam, ali to je bio zadatak Narodnog pozorišta da širi kulturu balet i opera, da odlaze na takva mesta da ljudi mogu da vide. I to je, to se dešavalo. Sve to koristilo nekoj, ako hoćete, i uzdizanju ovaj, i edukaciji stanovništva. Pa su prepodne igrali za muzičku omladinu, mi smo sa školom odlazili nedeljom da gledamo balet, da slušamo operu i tako dalje. A tada se dosta snimalo i tih filmova koji su ideološki obojeni, kažemo ti takozvani partizanski filmovi. Da. Kako su glumci gledali na to? Kao, ajde da kažem, kao posao, po znacima navoda, nije se ulazilo uopšte u celu priču, u suštinu? Ja mislim da nije, mada ne mogu to da tvrdim, ali mislim da nije. Sudeći po glumcima, ovaj, kao bićima koja su uvek gledaju šire, razumete. Ali drugo nisi imao da biraš, nego to je bilo. Pa to je kao što su ovi pravili kauboje indijance, tako su ovi pravili četnike i partizane i Nemce. To je bilo. I tu je film bio, kako da kažem, u funkciji političkoj. Kao što su i ovaj, ruski filmovi bili u političkoj funkciji, Pastir Kostja i šta god se, ono što se, znate. I onda kada je Tito raskinuo sa Staljinom, onda čao, ruski filmovi, i onda idemo na zapad, eno tih kauboji. Tako je bilo. Da. No, to je sve imalo svoju neku ulogu, da kažemo i u sistemu. U tako je, tako je. Vi ste igrali i Žanku Stokić, između ostalog. Takvi ljudi, ajde da kažemo, kao što je Žanka Stokić i ostalo, koliko takvih ljudi ima sada u svetu? Dakle, da ajde da kažemo, ni krivi ni dužni da stradaju samo zato što su u svom vremenu nekom stvarali i radili. Pa ima, ima ih i tekako ih ima. Ali ovaj, ima i sada, evo i za vreme ove korone, mnogi su doktori platili ceh zato što se protive opštoj, kažem, agendi, razumete. Ali se bore ti ljudi. Oni su uvek u manjini, to da se razumemo. Takav je sastav čovečanstva, to je tako. Ali ih ima. Jel verujete vi uopšte, evo, mnogi ljudi sada vide, pošto mi emitujemo emisije na YouTube-u, gde, nažalost, je cenzura prisutna kada se govori o ovome, da. Ovaj, i onda mi to onako malo zabašurimo, da prevarimo te algoritme, ovaj, te botove, da je sve to napravljeno da bi se čovečanstvo možda preuredilo i ostalo. Evo, mi već 2 godine živimo u nekom nenormalnom stanju. Pa ja sam sigurna da je to. Ja sam sigurna. Ali pošto oni to nikad neće priznati, mi ćemo misliti svoje, oni će raditi svoje i to vam je tako. Da, neki govore da je to pokriće za ekonomski kolaps svetskih berzi, Wall Streeta, neki govore da je to pokriće da bi se pokrenuo rat, treći da bi se opljačkalo stanovništvo, četvrti da bismo se pretvorili u robove, ili da bi se smanjilo, da bi se izvršila depopulacija, ima i tog mišljenja. Da. Da, sve je to moguće. Svako od tih mišljenja je moguće. Mi ne možemo, nažalost, ništa da dokažemo. Tako da treba da budemo mudri. Ali da jeste to, jeste. Pa čekajte, je li vidite ovo sada da su u Ukrajini pronašli ove laboratorije? Da. I sad će neko da mi kaže da je to isto fake, da je to isto propaganda. Znači, vi danas, toliko informacija postoji da vi danas jednostavno, ali i to je sistem, da se ljudi slude od broja informacija, pa da biraju šta je ono za njih što je kao istinito, a i onda vi sludite. A ono što je lažno. Jer pazite, ako sad vi kažete da je tamo koliko laboratorija za ovaj biološki rat otkriveno, koje finansira Pentagon, ovaj drugi deo stanovništva
možda prijatelji, možda što kažete, brat rođeni, svekar, svekrva, tašta, već ko, reći će vam, ajde, nemoj da pričaš, pa to Rusi izmišljaju. Znači, gde, ali pazite, sve je danas tako, sve. Znači, sludi da više ne znaju šta će da misle, o, mi ćemo da šibamo ove informacije, mi ćemo ove, pa ćemo mi da radimo opet šta hoće. To je to. Znači, treba probrati, jednostavno. Pa, treba, znate što, treba se, po meni, čovek mora da ima... Pomaže razum uopšte sada. Pa, pomaže. A razum mora da se čuva u svojoj bistrini, ne znam kako da objasnim to. Da se čuva ono što bi se reklo kao malo vode na dlanu, razumete? Čuvati ga, smiriti se, razmisliti na hladno, razmisliti. Jer šta je ovo što se deša? Vidite da je ludilo. Ludilo. Ali dobro, to je sad tako, sve je to već bivalo u čovečanstvu, sve. Svi ratovi uvek su se vodili zbog resursa, pa i danas je tako. Samo što neće baš direktno da ratuju, nego ubacuju druge zemlje da... Zašto su rasturili? Jugoslavija im bila velika, slušaj, Jugoslavija. Zato što je na takvom, takav je geopolitički položaj, ako hoćete, Jugoslavije, šta će tolika zemlja, šta će 20 miliona stanovnika, ajde beži bogati nego banana državice, onda radimo s njima šta hoćemo. Da, vi ste imali, eto, i prilike to i da vidite, vi ste glumili u ovom filmu Vukovar, jedna priča. Jo, jeste, to je bilo strašno. To je bilo 93. smo mi to snimali. U septembru, mislim, tako, septembar, oktobar. To je bilo strašno. Bez obzira što smo mi videli slike na televiziji kako Vukovar izgleda, to je jedno. Ali kad vi tamo dođete, kad vi tu stupite u taj sablasni grad, pa to je... A ja se sećam Vukovara, baš smo često mi, recimo, s pozorištem odlazili kod njih, eto, njihovo pozorište, sad ne znam da li je pozorište ili Dom kulture, pravo da vam kažem, ali pozorište... Mi smo to zvali pozorište, divno je bilo i toliko smo uvek lepo primljeni i, ma, i sad od jedan put ti vidiš to sve ovako raspadnuto, najgore kad viri neka zavesa kroz neki prozor u nekakvim ruševinama ili kuće kojih nema, samo dimnjaci su ostali, razumete, nema svetla, samo jedna onako u centru, a ljudi tu koji od negde izmile onako potpuno uništeni od alkohola, od nerava. Taj hotel u kome smo mi bili smešteni kad snimamo, hotel Dunav, baš je na obali Dunava. Prva dva sprata opremljena da može da se boravi, a gore ovako od armiranog betona, ovako kao palma, su ove šipke, armatura ostala, a sva vrata u tim sobama gde smo mi bili smešteni su zakrpljena. Znači, to se ratovalo po sobama. Sva vrata imaju ovako rupe od metaka, pa zakrpljeno, znate. Strašno. Taj vodotoranj u Mitnici, gde kao su bili ovi ustaše, pa su ovi uništili ustaše, pa to isto tako sve se raspalo. I ta Mitnica uništena potpuno. Mislim, nešto strašno. Onda mesta gde ne možete da idete, mi smo u tom nekom Elcovom dvorcu nešto malo snimili, pa sve ograđeno, ne smeš tamo da ideš, tamo su mine. Minsko polje. Strašno. Da, i to kao simbol, u stvari, uništenja jedne države, cele. Tako je. Tako je prošla cela država. Da. I tu su stradali i Hrvati, stradali su i Srbi, i onda sad... Ovi kažu, vi ste krivi, ovi kažu, vi, to ti isto sad sa Ukrajinom i Rusijom. Isto! To će do kraja ostati ta mržnja, razumete, i kad rat bude bio završen, do kraja će ostati. Kao što Poljaci i ove baltičke zemlje ne mogu da oproste Rusima što su bili pod Sovjetskim savezom. Ne, što su, to ne mogu da im oproste. I to je nešto što se prenosi sa generacije na generaciju. Da, i tu često u stvari i neki, da kažemo, neka prijateljstva se unište. Ma kako da ne? Da. Imali smo, evo, Vata Živojinović i Boris Dvornik. Eto,
Znamo kada je počeo rad, da je bio Boris Dvornik, se obratio da, Bakuđu da. Minoviću tamo i ovaj, tako dalje. Posle su se oni pomirili, izmirili da. Ovaj, na televiziji nekoj bilo. Jeste. Da su uključeno bilo bojice i ostalo. Je li vam pričao nekad Bata o tome? Ne. O tome, da. Ili neke kolege vaše iz Hrvatske, ovaj, jesu ikad pričali o tome šta je bilo, kako je bilo? Pa da vam kažem, ja imam dosta kolega koje normalno razmišljaju, baš u Hrvatskoj, Hrvata. I isto tako i u Sarajevu. Tako da, kako da kažem, bilo je... Ali taj normalan svet, on nije bio u žiži, kako da objasnim. I on se obično skloni kad su takve situacije. Jer biva u opasnosti i od jednih i od drugih, koji te teraju da se opredeliš. Kao što sad Evropa tera države da se opredele na čijoj su strani. Šta mi da radimo tu? Ovamo neka... imamo Ukrajinu koja nije priznala Kosovo, koja, da kažemo, ima sad rat na svojoj teritoriji. S druge strane imamo Rusiju. A ne daju ti da budeš neutralan, pa to je zanimljivo. Da. Ne daju ti da budeš neutralan. A u ratovima, u prvom i drugom, je moglo se biti neutralan, a sad ne može, da. A, to je zanimljivo. Šta mislite, da su oni spremni nama opet da neke sankcije nametnu? Ako, pa mislim da... Ako mi kažemo, da imaju preča posla. Rusima. Imaju preča posla, nego da se bave nama. Ja mislim da imaju preča posla, sigurno. Inače, da nemaju, onda bi se bavili nama. Ovde su postigli sve što su. Tere. Kakav je glumac predsednik Ukrajine, ovaj, Volodimir Zelenski? Komedijant. Komedijant je bio, da. Da. Da li sad on glumi opet nešto ili šta se dešava? Pa ne verujem da glumi, prilično deluje napaljeno, kako da kažem, ne znam kako da se izrazim drugčije, da. Mislim, sramote što ovako kažem, čovek je u ratu, mislim, nije njemu lako, ali ne verujem da glumi, ne verujem. Je li on otvoreno poziva, ne znam, da NATO zatvori nebo nad Ukrajinom, što znači rat sa Rusijom, a to čak ni NATO pakt ne bi, ja mislim, hteo u ovom trenutku. Ne daj Bože samo da se umešaju druge države. Ne daj Bože, stvarno, ovo je baš gadno, opasno je. Nije da tako proći će, pa ne znamo kad će proći, koliko... Da, kaže, brzo neko kaže, može godinama, kao, ne znam, Sirija, Irak. Pa to vam kažem, mislim, ja tu nisam nikakav stručnjak, ne mogu to o tome da govorim. Ali samo, meni je žao stvarno tog naroda, tih izbeglica, i žao mi je i svih nas u krajnjoj liniji. Mi ne znamo kako, ne daj Bože, to može da se proširi, šta to može da bude. Samo, kako bi je bio onaj jedan post ovako maslačak i kaže, ceo svet je danas kao ovaj maslačak, nemoj neko slučajno da kine. Da. Evo, u tim godinama kad se ovde ratovalo, bilo je dobrih, da kažemo, i filmova, i serija, i predstava. Vi ste glumili u Srećnim ljudima, u Porodičnom blagu, to su isto bile... da kažemo državni neki yes. projekti koji pa nije, to su već je tu radila je Komuna, Komuna i Košutnjak film. Da. Ali kad pogledamo te porodice, to je jedna prosečna srpska porodica da. U svim tim serijama. Evo, sada nemamo takve serije, već dugo da je neka prosečna porodica i sad šta se dešava među njima i ostalo. Pa evo, imamo opet Sinišu Pavića, jeste da, junaci našeg doba. I baš sam pažljivo gledam, to još uvek ide. Mislim da to si, vi kad gledate, kad bi sad poređali te njegove serije, zaključno sa ovom, koja se razlikuje, isti je princip porodica, da. Razumete, isto majka, otac, dvoje dece, i deda jel? Koji imaju svoje probleme, međutim, tako je to mračno, ali mi tako i živimo, razumete? Da. Sa ovim Jezdićem koji igra tog nekog Musića, razumete, sa tom manipulacijom ljudima, sa tim nekim lažima, sa tim da nemaš zašto da se držiš ništa, morala nema. I ne znam kako će da završi, ali kad bi sad, recimo, da idemo od boljeg života pa preko
srećnih ljudi, pa porodičnog blaga, stižu dolari, to nisam ispratila, da. Nažalost, jedina serija koju nisam ispratila. I sad ovo što gledamo, kada pogledate taj nisti, tačno vi, možete vidjeti razvoj, recimo, našega društva od, eto, 90-ih godina, pa od malo pre 90-ih, pa znači od 90-ih pa nadalje do dana današnjeg. I to je porazno. To je porazno. Da, to je taj moralni pad koji se uveća. Moralni pad, pad u ne samo moralni, nego je pad u kvalitetu ljudi, u smislu da se biraju ljudi koji zaista zavređuju da budu na nekim funkcijama. Razumete, oni nemaju šanse, ili je li ih ruši ova druga strana koja željna da vlada i da mažnjava pare. Eto, to je. To je sad priča ovde, junaci našeg dobe. Tako da to je, da, nije zabavna serija, ni malo. Da, i vidimo... Jer ne može da bude. Da, ali vi se sećate i tada u tim najgorim vremenima, ljudi su se smejali nekim dnevnim situacijama koje su bile loše. Ne znam, da nema mleka, da nema hleba i tako dalje. Da, da, da. Ljudi su se smejali tome i bili su, ajde da kažemo, nekako veseli, čak i za vreme NATO agresije su ljudi bili veseli, da, i druželjubiviji. A sada, kada, ajde, po znacima navoda ima, jeli, da, prodavnicama, da. I to, oni sada nekako su mračni, se zove, i zatvoreni. Zamor materijala. Mnogo smo mi iscrpljeni. Mi nismo ni svesni koliko smo iscrpljeni. Znate, to je stvarno strašno. Znači, mi smo faktički, kada je počelo sve to, možda još nismo bili svesni tada svega toga. Ne, i onda postoji ta neka energija, ali sve se, kako da kažem, na kraju, utroši se energija. I... Po inerciji smo funkcionisali, da, da, možda da. U to loše vreme, jer je skoro bilo dobro, pa onda kao... Da, da, da. A evo da vas pitam danas, dakle, vidimo da ljudi su nezadovoljni, mi smo kao najzagađeniji grad na svetu, Beograd i tako dalje, onda ovaj Rio Tinto koji je napravio pometnju, da li je moguće da su ljudi spremni, evo, mnogi ljudi su, moramo da kažemo, prodali su svoje imanja za neke sume koje su sigurno tržišno nerealne, i kako tim ljudima reći šta su uradili? Ako rade, na primjer, direktnu korist te neke firme za koje se govori da će nam zagaditi celu državu i ostalo. Ne da se govori, nego to će biti ako oni dođu. To je izvesno. To sve, pogledajte ove stručnjake, pa pogledajte šta su akademici naši. Akademija nauka se oglasila sa svojim, kako da kažem, analizama. Tu su ljudi koji su, mislim, stručnjaci i za geologiju, i za vodu, i za, razumete, oni su sve, drugo zna se, pogledajte neke snimke šta su oni uradili po drugim zemljama, Rio Tinto, jel? Onda govori se da će u Nemačkoj oni da eksploatišu, ali u Nemačkoj neće da kopaju tako duboko. Radi se bukvalno o tome kad se ruda izvadi, njena obrada, ali u Nemačkoj oni iz mnogo pliće, iz bazena nekog, kako da kažem, podvodnih voda, ajde da ja sad ne ulazim u to. Druga je tehnologija tamo i drugi je, prosto je drugi pristup rudi, jel, nego kod nas. I sad mi treba to da uradimo na jednoj zemlji koja je plodonosna i za poljoprivredu, za stočarstvo, za pčelarstvo. Za sve to, to treba, znači, uništiti i uništiti vode, jer ta voda iz reka se koristi za ispiranje ruda, pa će oni kao nju da prečiste, pa će da je vrate u reke. Tu su dve reke, Korenita i Jadar, a onda to sve ide u Drinu, a iz Drine u Savu, a iz Save u Dunav i tako dalje. E, tako da, i pustinja. Onda tu više, tu zaista trava ne raste, tu gde su oni. E, to je jedno. Drugo, imate kako se zove, Linglong. Da. Pa onda imate Bor, pogledajte Bor, šta se tamo dešava. Pa pogledajte Smederevo. Železaru. Znači, da, a pritom 40 na 40, pa onda tu gde treba da se kopa zlato, tamo isto Majdanpek. Znači, 40 punktova za razno rudarenje, ćemo mi da postanemo rudarska zemlja.
Neko je rekao, vidite što vas prekidam skoro, kaže šta Srbi hoće, pa oni su stara rudarska nacija. Pa divno, to je neki verovatno pametnjaković iz Skupštine rekao ili tako nešto. Pa tako neko, da. Pa, kaže, da. Kaže, zar mi nemamo tradiciju tih rudnika i ostalo? Da, ne idi ti pa kopaj, onda sram te bilo. Kaže, ovaj, kaže, šta se mi zanosimo poljoprivredom kad smo šta se zanosimo poljoprivredom? Da. Pa evo sad ovo što preti, recimo, najveća žitnica je Ukrajina i Rusija. Jeste, ima najčistiji taj černozem u Evropi, Ukrajina. Da. I sad šta? Sad, ovaj, ako se to, u svakom slučaju, ne daj Bože da se proširi taj rat, ali ako se ne proširi, trpeće svi posljedice. I sad ćemo mi plodnu zemlju, od koje mi možemo, mi, unutar svoje zemlje, da živimo i da se hranimo, to treba da bacimo zarad, recimo, ovakvih stvari. Pa ne treba. To ne treba nikad baciti, ono što ti je priroda dala. Jer to je osnovno, ako nema... Ako ti ne znaš koji ćeš vazduh da udišeš, ako ćeš otrovan vazduh udisati, ako ćeš piti vodu koja je otrovna, i ako ćeš, šta će sa otrovane zemlje nicati, pa kako ćeš da živiš, pa šta će ti onda novac? Šta će ti onda? A to, električni automobili bi se pravili za ove, gore na severu i Evropu, a mi bi ovde jednostavno umirali. I onda pomremo i nema veze šta ćemo i mi uopšte, nego opet neke robove šalju da rade ovde u tim njihovim rudnicima koje bi oni na 50 godina zakupljivali zemlju i tako dalje. A i kad odu više od te zemlje nema nič, to je nepovratno uništeno. Tako da, eto. Da, eto, ti rudnici su velika, da kažemo, veliki predmet sporenja ljudi, neki ljudi će... A ovo što su prodavali, da, ljudi, ima to je zanimljivo, da, pa ljudi nisu, znate kako, polako mi se ne razmišlja dovoljno. I onda sad oni kad su videli da se ovolika buka digla, onda su oni opet imali neki razgovor, neki od novinara. I oni su rekli, pa mi bi se vratili ako to bude, e pa sad, što nisi ostao tamo da braniš? Pa tako smo mi i Kosovo gubili. Za velike pare su... prodavali svoja imanja ovim šiptarima i iseljavali se. Godinama. I sad u ono vreme, još dok je bio Tito, mislim, bilo bi logično, da, jer tad je bio takav sistem da se to moglo, da se jednostavno donese dekret da se dole zabrani prodaja imovine. I onda je druga priča. Ne, to se nije uradilo. I evo ti sad mic po mic i evo gde smo. Da. Jeste vi bili na Kosovo i Metohiji skoro? Ne, otkad je ovo nisam bila i nemam želju. Od bombardovanja niste bili? Ne. Pre sam bila, da. Pre. Da li ima neke šanse da se to vrati? Da li će biti neka nova generacija? Možda, ne, ne mogu ja o tome da govorim. Stvarno ne mogu da predvidim. Ali mislim, sigurna sam da ne bi trebalo da ga priznamo. Jer to je, mislim, jednom si priznao, završio si priču zauvek. Prema tome, ne bi trebalo to priznati po meni. A ovo kada pominjemo rudnike i ostalo, evo vidimo da se otvaraju te strane firme, daju se velike pare tim ljudima za radna mesta i ostalo. Pa šta onda tu država pazari, ajde, to me zanima. A šta? Ali pazite, mnogi od tih firmi, one će, mnogi dovode i svoje radnike. Pa to je isto zanimljivo. Pa šta onda mi? Šta radimo mi? Evo, ovi sad što zidaju, koje berbeše, to opet Ling Long, ne mogu se više da povešu. Jest. Što su doveli Vijetnamce i uzeli im pasoše. Pa što niste uzeli naše građevinare da vam to rade? Pa da, eto, i oni zarade, našli da zarade nešto. Ne. Nego su doveli ljude, ko zna za koje sitne pare. Pa i naši bi uzimali neke male pare. Jeste, neki govore čak i da se dovode neki osuđenici koji moraju za džabe da rade pa ili da se smanjuju kazne ili tako nešto. Da. Šta očekujete vi od ovih izbora? Jel će biti nešto bolje? Ne mogu ništa da... Ja nisam analitičar, ja ne umem da prognoziram.
Stvarno ne umem, nije da... Jel izlazite vi na izbore? Mnogi ljudi, evo, videli smo sad neku jako malu izlaznost kada je bio ovaj referendum o promeni ustava, pa prošli izbori isto, čini se da sve manje ljudi izlazi na izbore. Pa ne znam, ja očekujem da će sada izići više ljudi, očekujem. Ja idem na izbore, prošle godine nisam išla. Ne zato što pripadam nekoj stranci, jer ne pripadam ni jednoj, nego jednostavno... Ne prošle, kad su bili ovi... 20, da, pre da, dve godine i po. Pre godine i po, da. Nisam zašla i tako. Ali sada se nekako, kako da kažem, uzburkalo. Pojavili su se neki mladi ljudi. Neko osveženje postoji u ponudi, da tako se izrazim. Tako da ću izaći i mislim da će izaći ljudi. Da će izaći. Ne znam koliko, ali će više izaći. I bit će borba. I to znam. Kad nam je bilo najbolje? Za vreme Tita, za vreme Miloševića, ili posle 5. oktobra, ili od 2012. Pa ne znam, ja, što se mene lično tiče, meni je uvek bilo isto. Ali ja nisam uopšte bitna, ali nekako... I za vreme Jugoslavije, da ne kažem Tita, ja sam odrasla u to vreme i rođena sam u Jugoslaviji, posleratnoj, tako da, posle rata, tako da, ono što, pa i to se zadržalo i posle, i za vreme Miloševića, pa i za vreme demokrata, dakle, hoću da kažem da govorimo nekako o stručnjacima, o stručnosti, o biranju ljudi na određene funkcije, ne mislim na političke, nego prosto na određene položaje, na radna mesta, ajde tako da kažem. Na određena radna mesta po tome kako je njihovo obrazovanje i tako dalje. Do, ako hoćete, i televizije, ko će da vam bude, da vam, kako da kažem, se obraća sa tog ekrana. Međutim, to se suno vratilo otkad su došli SNS. Da, suno vratilo se u svakom segmentu. Pa pogledajte vi ko vam je bio direktor ovoga ili direktor onoga, ko je ministar, ko su ministri. To je sve išlo na dole. I tako smo došli do samog dna. Jesu vas nekad hteli da vrbuju neki? I pre i danas. Ne, ja sam poznata po tome da se ne bi dala, ni u jednu stranku, ne. Znamo kolega vaš, Bata Živinović, on je bio poslanik. Jeste, SPS-a. Lazar Istovski, Jelica Sretenović. Šta, Lazar bio u SPS-u, jel? Ne, on je u SNS-u. Pa sad je u SNS-u, ali bio je... Jelica Sretenović je bila... Ali bio je on za demokrate u početku, sećam se to, da. Dobro, Jelica je ostala tu gde je. Lečić je bio ministar, Voja Brajević. Da. Ali, pa, da, Jelica je ostala, ona je bila SPS i ostala SPS, da. Bila je kod Karića jedno vreme, kada je Karić bio ovdje, da. To ne, nisam to pratila, pravda. A, evo, da li je uopšte dobro da, na primjer, glumac bude ministar kulture, jel bi to trebalo da bude? Jer on ipak zna svoju branšu, zna, ima i to kolegijalno si ostalo. Pa znam, ali nije kultura samo gluma i pozorište. Kultura je jako širok pojam, jako širok pojam. Tako da mislim da bi trebalo da bude baš neko ko može da obuhvati prosto sve to. I da bude malo... Znate, mi smo se nekako i, kako bih rekla, i emotivni i taka nam je struktura. A to treba neko ko je onako, može da bude glumac, ali mora da bude jako, kako da kažem, hladne glave, ali ne vredi. Ministar kulture je funkcija koja uopšte nije važeća zato što je budžet za kulturu toliko mali. I što tu ministar kulture ne može, jednostavno ne može da... Njemu je potpuno smanjen, da ne kažem, oduzet manevarski prostor zato što nema sredstava. Zato što nema sredstava. A da li kultura u stvari naš najjači adut u smislu da je u stvari kultura najjače oružje neke države? Kultura je veliki adut i veliko, vrlo moćno oružje neke države. Kultura nije
samo kultura, muzeji, pozorište, muzika i tako dalje. Kultura je način života. Sad shvatite vi šta je sve kultura. Šta je sve kultura? Kultura je i moda. Kultura je i uređenje enterijera. Kultura je i uređenje grada i gradskih trgova. Znači, to sad treba da uključiš arhitekte koji zaista idu na tender, koji zaista mogu najbolju ponudu da urade, a ne ovo što nam se dešava u Beogradu i tako dalje, i tako dalje. Tako da, veliki je, recimo, ja sam živjela u Finskoj skoro 5 godina, recimo njihov budžet za kulturu 2013. valjda godine. Kultura, nauka i obrazovanje iznosio je 12% budžeta u jednoj takoj zemlji. To je iznosilo oko 6 milijardi evra. Čujete li vi? Za godinu dana. To je bio budžet. Tu je bilo nauka i istraživaštvo. Kultura i obrazovanje. Nama je možda 10% od toga. U najboljem slučaju, da. Da. I evo, teo bih da vas pitam za kraj, da li biste izdvojili neku ulogu koja vam je najviše, da kažem, obeležila karijeru, odnosno koja je vama bila najdraža, dakle, u svim tim ličnostima u koje ste morali da prodrete, da vam je onako to najbilo, onako, najupečatljivije? Pa ne mogu da se opredelim zato što ima, ne mogu kažem puno, ali baš ima i dosta uloga za ovih više od pola veka moje glume, ove koje sam volela, ali nekako, ajde da sad kažem, volila sam komedije da igram, to sam uživala i tu bih izdvojila Madame Saint-Jean i Učene žene, ali sam recimo jako, ajde da se sad opredelim, pored drugih nekih uloga koje sam jako volela i zapamtila da su mi i ostale drage, ono kada sam igrala neke istorijske ličnosti, kao što je Milunka Savić, recimo, da. Eto, to sam igrala kod Brace Petkovića dole u garaži, onom malom pozorištu. I Elizabetu od Engleske u Schillerovoj Mariji Stuart, ajde tako da kažem. Onda sam igrala Nadeždu Petrović u Valjevskoj bolnici. Zašto to kad igrate neku osobu koja je stvarno postojala, a pogotovo, Žanka Stokić, jel? Da, da. Pogotovo kad je Žanku isto volim, postojala u vašoj sredini gde ljudi još uvek postoje koji je pamte, onda je tu nekako vaša odgovornost mnogo, mnogo veća nego kad igrate neku ulogu koja je, mislim, iz domena fikcije, jel? Tako da, uživala sam da igram Milunku, kao i Žanku. I ovo sada, baš sam pratila juče u Politici kada se javila unuka Milunke Savić i hvala Bogu progovorila o nekim glupostima koje idu u ovoj reklami. Vi ste... To sam teo da vas pitam kako vam izgleda to. Vi ste svet, pa to je tako... Eto, to bi bilo hollywoodski, eto tako da kažem. To je taj ukus, neukus, razumete. Onaj spot, što se tiče Mire, ajde, nije spot, nego kako da nazovem, reklama. Reklama, da. Što se tiče Mire Trajlović, to je bilo u redu. Ali ovo što se tiče Milunke, pritom to su neistine. Uopšte nije tačno da se ova čerka jedna udala za sina tog generala, jer ona sad kaže unuka koja, on jeste se isto prezivao, ali nimao veze s tim generalom. I onda to tako ljigavo i odvratno dođe, kaže, eto, nekadašnji neprijatelji mogu biti prijatelji. Prevedimo mi na to, pa nema veze što smo vas bombardovali, mi smo sada prijatelji. Ja to tako prevodim. Ja ne umem drugčije da prevedem. I neću. Ili što smo vam razorili zemlju i proterali vas u Albaniju. Da, da, da. A pritom nije istina. I onda imate opet odgovor. To je u jučerašnjoj Politici, Boga mi, onako baš dosta prostora, odgovor američke ambasade, kako je to oni... Oni su proučavali, ali eto, spremni su da isprave sve što nije... Teško, retko kad je demanti bio iole slično jačine zvuka u odnosu na prvobitno izgovoreno. Ali vidim po tome kako kruže sad ovi postovi preko društvenih mreža, preko Vibera,
mnogima, ali mnogi reaguju, baš im se smučila ova reklama. I ona se vrti i vrti se, toliko često se vrti. Jeste, ona se ne, da, nije, da. Nisu je prekinule, da kažu, ne. U redu, prekidamo dok ne razjasnimo šta je. Ne, pa neće ni prekinuti, samo vać neki više iščili. Da. Pazite, izmisle da je to došlo, da je ovaj general koga je ona, i onda da to, da ona prestala da ratuje, pazi, da. Ona je rekla neće da ubija neprijatelja, pa da. To je dezerterstvo, šta to znači? Da, i to se isto ova unuka piše. Pa ona je bila sve suprotno od toga. Da, kao, položite oružje. Ama odvratno je da ona kaže, pa čekaj. Hollywood, što vi kažete, da. Da. Hvala mnogo, gospođo Bojković, što ste bili naše gošća. I evo da kažemo samo gledaocima gde mogu da vas vide, što se tiče predstava. A da, pa igram ovako, igram predstavu u ateljeu. To je Vedrana Rudan, da Bog da te majka rodila. Onda igram predstavu Široka zemlja u Jugoslovenskom dramskom. Igram predstavu Celo telo tu me boli, Banovo brdo, teatar na brdu, kod Andrije Miloševića. Eto, i Viktora Savića, da ne zaboravim. Da. Da, da, eto, to je trenutno u Beogradu. E, hvala mnogo i bit će prilike, eto, gledalcima preporučujemo da izaberu jednu, makar jednu, a možda i sve tri ove predstave u kojima gospođa Bojković trenutno igra i da nastavimo da uživamo u vašim bravurama. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Prijatno. Hvala i vama, poštovani gledalci. Gledajte i dalje intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.